Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Stil. U današnjoj emisiji, u rubrici Ljudi od stila, naša gošća je Lena Kovačević. Bili smo i na jednoj fantastičnoj izložbi, reči o izložbi Slavimira Stojanovića, koja je bila u Kulturnom centru Beograda i koja je upravo završena, ali ćete moći da je pogledate u ovoj emisiji jer zaista zaslužuje vašu pažnju. Sa nama je danas i Nenad Milivojević i ispred kompanije Ivančić i sinovi, koja nam priča o preparatima koji su neophodni u ovo doba godine. Bili smo na brojnim modnim revijama, jedna od njih je modna revija Milene Radović, zabeležili zanimljive izložbe i zaista ima puno razloga da budete sa nama u narednih pola sata, da se opustite i uživate u sadržaju stila. Svaku ženu koju vidim nakon, da kažem, porođaja, pa kad naravno prođe neko fino vreme, barem koji mesec, žena jednostavno sija. I to nešto se stvarno dogodi, ja mislim, što sama ta neka unutrašnja sreća i mir i činjenica da je obavila jedan tako divan i sjajan posao, valjda najveći na svetu, mislim da je to onako nešto što utiče na kompletnu pojavu žene. Jessica Alba. Od tih stranih nekih zvezda, toliko mi je simpatično što ima tako uvek to nešto, neko dvoje, troje dece koji nešto idu oko nje, a ona tako božanstveno izgleda, da sam sad možda tu negde onako više zapanjena zaista na tim nekim ženama koje su prošle ceo proces trudnoće i porođaja i podizanja deteta. Ajde, nećemo da govorimo da oni naravno imaju uslove podizanja deteta koji su sigurno bolje od prosečne naše neke plate i neke naše žene koje ovdje mora to sama da radi, ali stvarno na stranu mislim da je lepo kada imate za uzor nekoga koja to onako na izgled stvarno postiže sve. Ja sam se nešto vratila Paulu Coelho, ne znam ni kako, ni zašto, ali eto odjednom. Jako volim njegove knjige i u stvari mislim da razumem zašto mi je sad on tako negde prija, zato što nemam vremena da ozbiljno sedim i da čitam, toga nema, ali on tako nekako piše da možete da pročitate 4 pasusa i da stvarno o tome nekako razmišljate. Eto, tako da mi on jako prija, recimo knjiga Ratnik za priručnik, odnosno Priručnik za ratnika svetlosti. Tako se zove knjiga i to je idealna knjiga za mlade mame koje nemaju vremena da čitaju. A što se tiče muzike, konkretno sad mi nešto jako prija, Adele mi stvarno prija u svakom momentu i super mi se dopada i pesma koju je radila za James Bonda, mislim da je i produkcija božanstvena, ali recimo Melody Gardot. Naši ljudi možda ne znaju nju po imenu, ali znaju je sa radija. Melody Gardot je za mene jedno divno otkriće. Šta je sa novim albumom i šta da očekujemo od vaše muzike? Pa evo, ako Bog da, on bi trebao da izađe sad na proleće, tamo negde marta, april. Sad smo u nekoj, da kažemo, fazi postprodukcije. Inače, snimala sam ga i dok sam bila u drugom stanju, tako da sam stvarno bila, da kažem, i vredna u toku tog, pogotovo onog leta koje je bilo strašno. Tako da sad mi je mnogo drago jer znam koliki je to bio proces i ipak nakon, da kažem, i drugog stanja i svega ulazim nazad u posao sa jednim stvarno dobrim materijalom. On je, da kažem, negde možda onako i kolaž i popa i džeza. Ono što je jako bitno je da sam inspiraciju skupljala toku koncerata koje smo imali prethodne 2 godine i imamo nekoliko divnih obrada, nekih pesama koje ja volim što iz Srbije, što iz regiona. Imamo par divnih autorskih pesama, tako da sam baš srećna. Lena Kovačević bila je domaćin na Pampers događaju za mame, na kome je sa prisutnima podelila svoje majčinsko iskustvo. Mnogo mi je drago što sam danas imala priliku zaista da prvo čujem neke divne korisne savete i uopšte da predstavimo Pampersovu jednu inovaciju, a to je indikator vlažnosti. Sad, ko ne zna o čemu se radi, radi se o jednoj maloj trakici koja je ugrađena u pelenu bebe i koja vam govori kada je vreme da promenite pelenu. Mislim da je to fenomenalno zato što dok nemate dete ne znate šta znači da vam neko kaže kada da promenite pelenu i mislim da smo srećni što živimo u jednom, da kažem, savremenom svetu kad je ipak roditeljima daleko više olakšan taj posao.
Izložba koju je trebalo da pogledate u januaru mesecu definitivno je izložba You are an idiot Slavimira Stojanovića. Ukoliko to niste uradili, možete gledati u modnom magazinu Stil ili putem YouTube-a i vidjet ćete kako izgleda poslovan čovek 21. veka. Duhovito, ali i zabrinjavajuće. To je poruka ove izložbe, a vi čujte reč autora. Ideje, naravno, iz svakodnevnog života, iz mojih iskustava kao del, ja sam deo stada, isto kao i svi mi koji živimo u savremenom svetu, kome nam diktira tempo života, razvoj tehnologije, mediji, reklame i tako dalje, koji u nama prave neke želje koje ne možemo apsolutno da postignemo za života, da ostvarimo, da ne pričamo o novcu koji onda postaju glavni bog koga svi obožavamo. Tako da i ja se nalazim naravno u ovoj temi izložbe i mnogi ljudi su se prepoznali, ali sa osmehom na licu jer su svesni da je to ironijski prikaz realnosti i da bez ironije i autoironije u stvari, bez podsmeha sobstvenom odrazu u ogledalu, mi apsolutno ne možemo nigde da se pomerimo napred. Pogotovo kao društvo naše srpsko, a globalna situacija je vrlo slična, svi su u krizi identiteta, gde god otputujem napolje, ova izložba je bila i u Parizu pre nego što je sada ovde u Beogradu, potpuno su iste reakcije, svi se sa osmehom gledaju sopstveni odraz u ogledalu, jer ova izložba je odraz svih nas. Ovo je nova galerija Podrum u Kulturnom centru Beograda, samim tim, znači u Podrumu se nalazi, mora se čovjek pomući da dođe do galerije i da je pronađe, uopšte je novo mesto, ali ljudi su očigledno odreagovali na te bilborde kojima sam uspeo da okitim Beograd i da privučem veliku pažnju, bukvalno tim provokativnim naslovom. Onda kad dođu ovde vide da ima preko 100 radova u kojima bukvalno svima mogu da se prepoznaju. Ja sam živao 8 godina u Sloveniji, tamo je sve dosta preciznije, tamo je sistem koji te tera da svoj plamen kreativni koji imaš na dugo ti gori, a ovde sve neki impuls koji traje po godinu dana izdržiš pa se onda presamitiš na 2-3 godine pa onda opet od negde ti stigne neka inspiracija. Tako da mi ovde imamo to impulsivno sagorevanje, a napolju gde postoji sistem koji podržava talente i kreativnost, on to razvučen na ceo život. Dizajnom se bavimo 27 godina već se bavim, znači od 16. godine, to je stvarno ogroman period i ja radim uslužni dizajn koji je u službi servis, da kažem, velikih klijenata već jako dugo i navikao sam se na činjenicu da oni imaju određene potrebe koje ja onda svojom kreativnošću pokušavam da zadovoljim. Ova sama izložba služi u stvari kao pokušaj da se isprave oni detalji iz tog biznisa, advertising, koji meni lično idu na nerve već jako dugo. Od ovoga će sada nastati jedan kratak dokumentarni film, jedna knjiga za koju već imam interesenta da je izda i to u Berlinu, u Nemačkoj. Pošto je to neka univerzalna tematika, siguran sam će ova izložba nastaviti da putuje po svetu i stvarno je cilj da nastavim da burgijam ovde gde sam počeo, mislim da imam dosta inspiracije za to. Na sceni Raša Plaović Narodnog pozorišta u Beogradu održano je prethodne nedelje veče baleta i mode. Autorka večeri, balerina Adrina Pešić, napravila je spoj baletske umetnosti i mode, dok je kreatorka Milena Radović prikazala novu kolekciju pod nazivom Premijera. Kolekcija se nosila neki naziv, da kažemo, premijera. S obzirom da se sve odigravalo u pozorištu, da smo želili da potenciramo tu povezanost baleta i drugih scenskih umetnosti gde je pokret jako važan, kao što je to i kod nas u modi. Mislim da smo to uspeli da dočaramo i kroz ovu moju novu kolekciju, jer sam želela negde da pružim damama priliku da mogu i na premijere i na druge bitne prilike, da tako kažemo, mogu doći u haljinama koje su im jako udobne.
udobne. Znači, pored toga što zahtevaju određeni styling i da budu jako elegantne, što se nadam se uspela da uradim ovom prilikom, tako sam želela da im dozvolim i slobodu pokreta. Tako da ovog puta reč je o materijalu plišu, koji je tretiran i obrađivan na različite načine. Kao što smo imali prilike da vidimo, modeli su u boji, da kažemo, ili ne boji crnoj, koja je uvek nekako obavezna u tim prilikama, i boji slonove kosti, zelenoj boji i naravno bord crvenoj, koja je nekako uvek jako bitna kada su ovakve prilike u pitanju. Konačno možete se prepustiti boji. Otkrite boj Casting Krem Gloss od L'Oreala, neodoljive boje bez amonijaka. Uživajte u zanosnoj topli čokoladi i senzualnoj crvenoj. Izaberite intenzivnu crnu ili medenu plavu. Igrajte se bojama, blistavim i bez amonijaka. Casting Krem Gloss od L'Oreala Paris. Zablistajte u januaru uz popust na Casting Krem Gloss boje. Mi to zaslužujemo. Oblačiš se, pereš zube, oprao, piješ probiokid, popio, pa onda smo spremni za vrtić i školu. Probiokid Imuno, za bolji imunitet vašeg deteta. Ivančić i sinovi. Moj naredni gost je gospodin Nenad Milivojević, koji je zaposlen u kompaniji Ivančić i sinovi, a priča nam o preparatu koji je neophodan u ovo doba godine. Reč je o preparatu Laksomucil, koji će u mnogome olakšati život u zimsko doba i poboljšati vaše varenje. Uredna probava predstavlja jedan veoma važan parametar našeg zdravlja. Fiziološki je rečeno da u intervalu od 18 do 24 sata svaki humani organizam treba da ima neku fiziološku defekaciju, odnosno praženje creva. Međutim, ako se u praksi ne desi praženje u roku od tih 18 do 24 sata, ili da prevedemo jednog dnevno, dolazi do nakupljanja svih onih štetnih sastojaka iz hrane i oni se akumuliraju u debelom crevu, a odatle mogu da izazovu brojne druge poremećaje na nivou digestivnog trakta, a i na nivou celog organizma. Kao što recimo osjećaj nadutosti, zatim bol u stomaku, pojavu grčeva, čak može kronična opstipacija dovesti do glavobolje i naravno do razdražljivosti, jer sama taj osjećaj nelagodnosti u stomaku dovodi do razdražljivosti, do manjka apetita i do brojnih drugih poremeće na nivou cijelog organizma. Postoji niz faktora koji dovode do hronične obstipacije. Smanjena fizička aktivnost, smanjeno kretanje, naročito u ovom periodu, je jedan veoma bitan faktor. Ali pored toga i sam način ishrane, odnosno nepravilna ishrana, bez dovoljno biljnih vlakana, bez dovoljno svežeg voća i povrća, bez dovoljnog unosa tečnosti, takođe dovodi do pojave obstipacije. Prva linija u tretmanu hronične obstipacije je unos upravo tih nerastvornih biljnih vlakana koji postiču peristaltiku, postiču pokretljivost creva i dovode do olakšane defekacije. Kompanija Ivančić i sinovi u svom portfoliju ima preparat koji se zove Laksomucil, koji upravo sadrži ta biljna vlakna koja se izoluju iz jedne biljke koja se zove Plantago vate ili indijska bokvica, jedna biljka koja raste u tim sušnim predelima Indije i ima fantastičnu osobinu da može da veže veliku količinu vode za sebe. I upravo ta osobina je iskorišćena da bi se preparat koristio kao laksativ. On je u obliku praška u kesicama koje se rastvaraju u vodi i kao takav on se pije kao jedan napitak. I upravo da bi Laksomucil imao adekvatan efekat, uz njega se mora unositi dodatna količina tečnosti. Kako mi to savjetujemo? Savjetujemo da se jedna kesica rastvori u čaši vode, a nakon toga je preporuka da se popije još jedna čaša vode da bi on imao efekat i u zavisnosti od težine obstipacije uzima se 2 do 3 takve kesice dnevno. Sve dodatne informacije gledalci mogu dobiti putem našeg besplatnog infotelefona 0800 335 5533. Naši stručnjaci, lekari i farmaceuti su sa druge strane linije i mogu dati naravno sve ove dodatne informacije. A ja evo koristim priliku samo da kažem, mi smo prošle godine završili jednu veliku kliničku studiju
sa preparatom Laksomucil, koje je rađeno u više centara širom Srbije, blizu 2000 pacijenata je bilo uključeno u tu studiju, gde smo zapravo pokazali da gotovo kod 80% pacijenata nakon dva meseca primjene Laksomucila došlo je do poboljšanja tih, da kažem, hroničnih problema vezanih za zatvor, odnosno za obstipaciju. Mladim gledateljkama Stila svakako preporučujem da je sport nezaobilazan u njihovom životu. Stari naravno uvek moraju da budu u dobroj formi. A moja naredna gošća je Nataša Vukojet i dve reprezentativke Srbije koje nam pričaju o kalendaru za 2013. godinu gdje su se košarkašice kluba Radivoje Korać pojavile u zaista lepim pozama, a sve to u ime košarke i u ime sporta i u njenu slavu. Nadam se da ćete od sada i nadalje obratiti pažnju na devojke koje se bave sportom, naročito košarkom i ići na košarkaške utakmice. Ako ni zbog čega drugoga, ono zbog njihove lepote. Košarkašice kluba Radivoje Korać uradili su jedan vrlo interesantan kalendar, sve sa ciljem da se predstavi neka druga strana ženske košarke koja do sada nije baš bila zastupljena mnogo. Potpuno nam je cilj da popularišemo ženski sport, naravno košarkaški klub Radivoje Korać i naravno da raširimo tu svest, da prosto ljudi počnu više da dolaze na košarkaške utakmice. Uvek mi je negde interesantno bilo taj spoj te ženstvenosti, da kažem opet i doza seksi pila gde svaka žena to nosi u sebi, a opet to pružaju igračice koje viđate kad dođete da ih gledate u dresovima, dugim šorcevima i stvarno je spoj fenomenalan kad vi pogledate projekat, mislim potpuno kad gledate kalendar možete da kažete da su kao manekinke koje se slikaju, koje profesionalno rade. Tako da sam ja stvarno oduševljena bila katalogom i prosto stvarno predstavljamo tu neku ženstveniju stranu košarke generalno. Poruka kalendara je stvarno, ja kažem još jednom, predstavljanje, da kažem, ženstvenije strane, da kažem možda košarke i uopšte sporta, prikazivanje, da kažem, svake devojke na drugačiji način, a negde moja lična poruka, ja bi preuputila roditeljima koji šalju decu, da, mislim, koji, da kažem, usmeravaju čime će se baviti, da je košarka potpuno sport koji može da odgovara ženi, da ima izuzetno puno svojih prednosti i potpuno mislim da je u redu da ne mora da bude odbojka u fokusu, da pošalju dete i na, da kažem, košarkašku sekciju i naravno opet će dete na kraju odlučiti šta njemu najviše odgovara. Ja sam Tamara Kapor, imam 21 godinu. Ja sam Kaja Stanković, imam 20 godina. Ja treniram od svoje 12. godine i nastavnik fizičko u ovom 5. razredu mi je bio ujedno i trener i on me pozvao da dođem na trening i tako sam počela da igram, svidio mi se taj sport i danas sam u njemu. Ja sam počela sa 8 godina, tako što je moja sestra prvo trenirala i onda je mene tako povukla, htjela sam da se bavim nekim sportom i odlučila sam da to bude košar. Baš nam se sviđa ideja kluba da to uradimo i oprobali smo se u nekom drugom svijetu, išli smo na slikanje, pravili smo na frizure, šminkanje i zadovoljni smo. Da, to je skroz nešto novo i drugačije za nas, pošto nikada do sada nismo imali takvu priliku da uradimo tako nešto i bilo nam je jako interesantno i zanimljivo da se pokažemo u tom nekom drugom izdanju svetlu. Tako da smo jako zahvalni klubu što je uspeo da nam izađe u susret, da odradimo tako nešto. Ipak 7 sati smo provjela u toj jednoj hali gde su nas slikali Vladimir i Boris, naši fotografi. Tako da bilo je onako jako zanimljivo. Krajem februara igra se kup ženski, tako da bi bilo lijepo da bude što više, da. Što više. Pozivamo ljude da dođe da gledaju utakmice. Igramo u Šumicama, inače, da. Tako da svaki vikend mogu da dođu i da pogledaju kalendar, se nalazi isto u Šumicama, tako da ko je valjan može da kupi. Brojni domaći autori bavili su se recikliranjem domaće ambalaže i napravili zaista zanimljive modele. Reč je o izložbi koja se odigrava u Delta Cityju, a naša sagovornica na tu temu je dizajnerka Tanja Tatalović. Trenutno se nalazimo na izložbi u Delta Cityju koju je organizovao Tektos institut za ambalažu iz Zagreba, u kojoj je učestvovalo 11 dizajnera
Zadatak im je bio da naprave haljinu od ambalaže domaćih brendova. Ja sam Tatjana Totalović i nalazim se pored svoje haljine koju sam radila zajedno u saradnji sa fondacijom Riken. Haljina je napravljena od poklopaca konzervi i podseća na mitru od dukata. Mi smo odlučili da uđemo u ovaj projekat između ostalog zato što nama jeste ideja da promovišemo tu, taj koncept da ambalaža kad je potrošite može da se iskoristi u, na više načina, bilo reciklažom, i u ovom slučaju, u slučaju je to zapravo kroz umetnički projekat gde na neki način mi dajemo dodatu vrednost toj potrošenoj ambalaži, a u ovom slučaju, kažem, to je predivna haljina od poklopaca limenki. Za ovu haljinu zaista nije bila potrebna neka posebna inspiracija. Sam materijal po sebi je odredio u kom pravcu će haljina negde da se kreće. Ja pre toga nisam radila skice, samo sam pronašla način kako mi je najlakše da obrađujem poklopce limenki i krenula sam da ih nižem. Mislim, one su same od sebe krenule da se nižu, pošto je materijal kao materijal vrlo inspirativan za obredu. Jedno zanimljivo druženje dogodilo se u Delta City-u, a povod druženja je bio dan borbe protiv duvanskog dima i dan borbe protiv pušenja. Saznali smo mnoge zanimljive stvari. Naša naredna gošća, renomirana doktorka koja se uveliko bavi edukovanjem ljudi, ne bili što ranije ostavili ovu ružnu naviku, govori nam o načinima kako da pomognete sebi i kako da se zaista rešite duvana, bar u ovoj novoj 2013. godini. Ono što nas treba kao naciju da zabrine, to je zašto mlade devojke, devojčice kreću da puše znatno ranije od dečaka i u većem broju od dečaka, sve više u nekim sredinama. Posljedica toga je i direktni uticaj duvanske industrije koja skrivenim reklamama usmerava svoje proizvode i svoju reklamu direktno na mlade žene i devojke. Međutim, istraživanja, naročito najnovije koje je objavljeno početkom januara ove godine, pokazuju da taj štetni efekat je još izraženiji kod žena i još izraženiji kod mladog organizma koji je u fazi najintenzivnijeg rasta i razvoja, kako fizičkog, tako i intelektualnog, a upravo u tom periodu duvanski dim oštećuje i imunitet i mentalne funkcije mladih osoba koje kreću da puše. Elektronska cigareta sadrži nikotin. Upravo ono protiv čega želimo da se borimo i da pomognemo pušaču da prekine tu zavisnost. Zavisnost se održava i povećava korišćenjem elektronskih cigareta, a onog trenutka kada pušač više ne može da kupuje te kertridže za elektronsku cigaretu, on će se vratiti običnim, klasičnim cigaretama, ali morat će da koristi mnogo veći broj cigareta. Postoji sada kontakt i elektronskim putem, znači preko e-maila, i besplatni kontakt telefon na koji pušači mogu da se jave i da dobiju kompletno savet i da održavaju kontakt sa osobom koja i daje savet, znači elektronskim putem ili telefonom, da istraju u svojoj odluci da prestanu da puše i da definitivno ostane duvan i ostanu nepušači za ceo život. Pored ovih stručnih saveta, lekar, odnosno onaj koji im daje savete, posavetovaće ih kako da koriste i nešto od medikamentozne terapije, jer nažalost sve više pušačima potrebno i zato savjetujemo da koriste lek koji ima najmanje neželjenih efekata. To su uglavnom lekovi koji imaju na bazi nekih prirodnih ekstrakta, kao što je citizin, ekstrakt iz biljke koja se zove zlatna kiša. To je u obliku tableta koje pušač koristi 25 dana i za 25 dana ostaje bez duana, odnosno uspešno ostavi pušenje. Još jednu zanimljivu izložbu možete pogledati ove nedelje, i to u maloj galeriji Ulupuca. Reč je o svakodnevnim stvarima i o sitnicama koje život znače, a odraz su umetnikove volje, želje i umetničkog rada.
U maloj galeriji Ulupuca autor Jovan Babić predstavio je izložbu pod nazivom Obične stvari. Ova instalacija deo je procesa stvaranja virtualne prodavnice predmeta i skulptura od tikve pod nazivom Tikvarnica. Sam proces započet je pokušajima da se egzistencijalni krug vajera zatvori i oslobodi zavisnosti od tuđih interesa uzgajanjem sopstvenih materijala u vidu drevne, iznova otkrivene biljke tikve. Dani kvara održavaju se u Beogradu, a vi ćete u narednom prilogu vidjeti kako su se brojne zanimljive poznate ličnosti zabavljale na ovom prestižnom dešavanju. Tradicionalno 10. godinu za redom u Beogradu, januar je rezervisan za hvarsku kuhinju u restoranu Šaran. Mnogi prijatelji ovog restorana i ljubitelji ove tradicije rado se odazivaju pozivu da učestvuju u organizaciji, ali i degustaciji hvarske kuhinje. Dani hvarske kuhinje traju do 28. februara. Najlepše, božanstveno, more, sunce, nešto naj. A meni Dubovica, to je jedan saliv mali, potpuno divlji, gde sam letovala godinama, šta lepše. Bila je ovo dovoljna doza edukacije i kulture za prethodnih pola sata. Stil Gajde svake subote u 19.30, nedeljom u 15.00 i četvrtkom u 13.30, a do narednog gledanja gledajte nas i na YouTube kanalu ukoliko ukucate Jelena Stil ili na sajtu www.jelenagajšek.com. Do narednog gledanja, prijatno!